Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i večeras ćemo obraditi možda najzanimljiviju ličnost iz porodice Marjanovića. Nije u pitanju znači ni Jelena, ni Zoran, nego veliki otac Vladimir. Vladimir Marjanović je rođen 1953. godine i od samog rođenja smatrao je da je on nešto posebno. Izrastao je u pravo narcisoidno biće. Ako ste se možda pitali ko je u porodici Marjanović narcis, eto vam odgovora. Po svim definicijama psihologije, psihijatrije i uopšte nauke, ovaj čovek je upravo to. Znači čovek koji voli najviše sebe na svetu. I smatrao je da svi oni koje on odgaja treba da budu njegovi podanici. Kao pravi narcis, Vladimir je smatrao da svi na ovom svetu postoje isključivo samo zbog njega. Smatrao je čak da je i Bog izmišljen samo zbog njega. Porodica je, kao što znamo, živela u stanu Vladimirovog oca na Ceraku. Ja sam odrasao u verničkoj porodici, moja deca su tako vaspitavana. Ja to volim i to imam. I oni su u tom stanu živeli sve do početka 90. godina, kada su dobili od svog donatora već pomenutu kuću u Borči, a stan na Ceraku su počeli da rentiraju. Smatrali su da zbog posla kojim se bave energetski im više odgovara kuća u Kosovo-Poljskoj ulici u naselju Borča. Ljudi koji su ih poznavali od ranije tvrdili su da je ova porodica bila srećna dok su živeli na Ceraku, a da njihovi problemi počinju od onog trenutka kada prelaze da žive u Kosovo-Poljskoj ulici u Borči. Ja ne znam da li ta nesreća dolazi od toga što je ta kuća sazidana na prostoru gde je nekada bilo staro groblje, ali eto, možemo uzeti i to kao jedan od motiva nesreće ove porodice. Ljudi, sve što sam stvarao, ceo život i želao, znači moju porodicu ja držim na okupu. Jedna fino vaspitana porodica. Jer ipak na neki način groblje zrači nekom svojom energijom i za neke ljude ono je svetinja. Vladimir je inače radio... Bio sam supervajzer u JAT-u. Zemaljska služba, supervajzer, kontrolor obsluživanja vazduhova, putnika i stvari, definicija. Station manager na avionu, station manager. Do ulaska u avion, to ne poznam. Od sletanja do poletanja. Ali je taj posao kojim se bavio u JAT-u napustio početkom 90. godina i počeo je da se bavi ezoterijom. Videvši u stvari koliko se njegova supruga Zorica uspešno bavi svojim poslom isceliteljstva i koliko ona dobro zarađuje, odlučio je da i on krene istim stopama i da upliva u te vode ezoterije. Nju je udario auto, 12-13 godina imala. Udario u 29. novembru, sa majkom je išla, auto je pokupio kod trotoara, i bila je u komi. Ona je posle toga počela da vidi nešto, pa sve jasnije i jasnije. Znači, pored nje je prošlo 1.000.000 ljudi do sada. Ona nije vračar, ona nema veze ni sa sudbinom, ni sa čim. Ona kad pogleda nekog, vidimo zdravlje unutra. Znači, vidi meridijane, ono što Kinezi prate, ona to vidi. I kad neko vidi, kad ne vidi, ona pomaže ljudima, to je njen tako. U njenom radu nema ničega lošeg. Ne naplaćuje nikada. Radi jer joj je to dato. I naravno, počeo je da se edukuje i da izučava sve knjige iz te oblasti. Znači, sve što je moglo da se nađe iz ezoterije u tom periodu u Beogradu, on je kupovao i
proučavao i došao je do zaključka da on može da vraća ljude u prošle živote. Kada je 1991. godine emitovan film Ponovo mrtav, u kome je glumio Kenneth Branagh, Vladimir je bio prosto oduševljen. Bio je van sebe. Is all far from over. I on se poistovetio sa ovim junakom. Smatrao je da sve to isto može uraditi i on. I da naravno to dobro naplati. I, gle čuda, imao je velikog uspeha. Dolazili su poznati ljudi sa estrade, a bogami i iz opozicionih partija. Da ih on vraća u prošlost, jer mnogi političari tada, koji su bili inače bivši pripadnici KPJ, želeli su da se vrate u prošlost. A zašto je to bilo bitno? Zato što su tada u modi početkom 90. godina, kao i svuda i kod nas, bili jako popularni ultradesničari. I svi su hteli sertifikat da su oni u stvari vojnici propale kraljeve vojske u otadžbini. I da su oni sada reinkarnacija istih. Mi smo normalna porodica, nema ničeg mističnog. Zapravo, Vladimir je morao da bude hipnotizer. I nama se javio mladić, koga je on početkom tih 90. godina hipnotisao i poslao ga je u daleke 40. godine i kada se vratio, imao je velikih problema. Vladimir je počeo na njega da viče, da se dere i da ga vređa. I on je ovo iskustvo doživeo kao veoma loše. Zamislite da vi odete kod Vladimira i da vas on hipnotiše i kada se probudite, on počne onako da viče i prosto na vas obasipa čitavu salvu uvreda i pogrdnih reči. Kako biste se vi osjećali? Prosto bi vam sigurno bilo neprijatno što ste se probudili iz hipnoze i vidjeli njegovo lice sa onim čuvenim naočarama. Vladimirove mušterije su zapravo najčešće bile žene. On je tako umeo da ih onako svojim onim lepim hipnotičkim glasom privuče da one dođu kod njega na seansu i da mu veruju u sve to što priča. Mnoge su žene tvrdile da je to iskustvo hipnoze bilo vrlo, vrlo zanimljivo i lepo. Na šta su tačno mislile, možemo samo da pretpostavimo. Sve što kažem, vi ćete dobrnati, vi tražite zlo. Vladimir je za vreme svog života u svojoj kući bio apsolutni bog i gospodar iste. I nisu ga samo slušale supruga Zorica i kuma Vera. Njega je slušala i snaja, prelepa Jeca Marjanović. Jelena je jedno divno stvorenje, kažem, ne zato što se tako kaže kad neko ode da je, ona je stvarno, s njom ne možete da se posveđate. Ona je tolerantna, energična, nasmejana uvek, predivno. Volela je i moja supruga i ja. Ona je sve volela u kući i mi smo nju voleli. Mislim, nju je nemoguće ne voleti. Znači, onako kako je vide njeni fanovi sada i kako čitam, tako smo i mi videli. On se pitao za sve. I šta će Jelena da obuče, i šta će da peva tog dana, kako će da se našminka, šta tog dana je najbolje da ona i jede, da bi bila onako energetski sposobna da izdrži taj naporni nastup. Apsolutno je odlučivao o svemu. Takođe, išao je i do te krajnosti da kada je mala Jana bila bolesna, nešto prehlađena, nije dozvoljavao da je vode kod lekara, nego je on, deda, nju lečio nekim svojim energetskim čarolijama. I kao svaki narcis, on je morao da ima apsolutnu kontrolu nad svima, čak i nad Zoranom. Recimo, mešao se i u njegov rad. Zoran, kada iskomponuje neku pesmu, Vladimir bi to preslušao i ako mu se nešto ne dopadne, on bi mu rekao: briši ovo što si snimio, ovo ne valja ništa i snimaj ponovo. Sram te bilo. Ko će ovo da sluša? Ali ovo što rade na pamet. Nema izvora, nema osnova u tom.
Nema izvora, nema osnova u tom. I naravno Zoran onako sav u strahu morao bi ponovo da radi sve iz početka. Sve dok Vladimir ne bude zadovoljan i ne aminuje tu pesmu. Takođe, kada je u pitanju i Jelenina karijera, i tu se pitao Vladimir. Jelena je neko ko mogu da poverim porodicu. Znači, ja starim normalno, neko ko posle mene siguran sam da bi se čuvala i očuvala vrednosti porodice. Domaća je vaspitana, zaista želi one vrednosti koje ja mislim da su vrednosti. Vrednosti porodice, vrednosti braka, dece, posvećenosti. I čak šta više, prodao je svoj stan na Ceraku, koji je nasledio od oca i koji je dotad rentirao, da bi uložio u karijeru svoje snaje. Doduše, moram da priznam da je Vladimir u svoju snaju uložio dosta, možda čak i previše, za jednog svekra. Stvarno, malo njih znam koji su prodali svoje nekretnine da bi uložili u karijeru svoje snaje. Retki su ljudi koji prodaju svoj stan da bi školovali svog inteligentnog sina, a kamoli da snaja snimi ploču, pa to je stvarno perpetuum mobile. Mi smo nju podržavali u svemu, u pevanju, u pripremanju za pevanje, tražili smo haljine zajedno. Svi smo bili maksimalno uz nju. Jednu rečju, to je harmonična porodica. Ja sam bio srećan sa Jelenom. Da budem iskren, ne znam ni jednog svekra koji je toliko mnogo uložio u svoju snaju. Ovo je stvarno čudo za primjer. Na koji je način on mislio da se njemu uloženi novac vrati, ja to ne znam. Ali je činjenica da Jelenina karijera nije išla onim putem koji su oni očekivali. I Vladimira je to mnogo nerviralo. Da li je on nju ubacio možda i u neke druge šeme, ja to ne znam. Da li je i ona bila pacijent njegovih hipnoza, ni to sada ne znam. Ali generalno, on je od nje mnogo očekivao. I ona se na njega najviše i žalila. Mi smo se divno slagali. Jelenu smo obožavali. Jelena je biće kao što je vide njeni fanovi, tako i ja vidim. Jedna tolerantna, divna osoba, ne možete s njom da se posveđate jer ne svađa se. Na Zorana se nije nikada žalila, ali o Vladimiru je pričala sve najgore. Čak i kada ode Jeca sa svojim mužem Zokijem kod svojih kućnih prijatelja na neku sedeljku ili na neku priču, svekar je zvao Jelenu po 10 puta i govorio je kad ćete kući, da li vi uopšte mislite da nešto radite? Zar se tako zarađuje novac? Kafenisanjem sa društvom? Ja se čudim što nije zvao Zorana. I onda kaže da će biti za 2 dana, to je pisalo, uhvaćen, da će... Dobro, se, Nego baš Jelenu zove 10 puta. Da budem iskren, ja stvarno, koliko znam, nijedan svekar ne zove svoju snaju, osim ako nije nešto baš hitno. U Srbiji, generalno, nije običaj da se svekar meša u život sina i snaje. Svekrva da, ali svekar ne. To je jako retka pojava, prosto nezabeležena. Jer ako svekar zove snaju bez razloga više puta, sin će da se pobuni, reći će, halo tata, zašto ti zoveš moju suprugu, zovi mene ako ti nešto nije jasno. Ja sam taj koji odlučuje kada će ona doći kući i s kim će se ona družiti. I da li će uopšte pevati ili kuvati pasulj. Dobro, se, Ali, kao što smo već videli, Vladimir je veliki narcis. I on želi da sva pažnja bude posvećena njemu. Čak i kada se desila ova strašna tragedija, sve izjave za štampu uglavnom je davao Vladimir. U početku je pričao, moja snaja je anđeo, to se samo poželeti može. Ona je Bogom dana, ja sam bio srećan s njom. Takvo dete se u kući samo poželeti može. Jelena je nešto što se jednom rađa. Znači, domaća vaspitana jedna divna osoba, saosećajna, koja
predivna jedna fina osoba. Da bi kasnije počeo da priča da ona u stvari i nije tako fina, da je imala čak i ljubavnike. I to ne jednog, nego trojicu, što je on znao, a ono što nije znao, kaže, ne smem ni da pomislim. Najviše mi zavolilo kad su rekli da se švaleriše. Jeca nije stizala ni u kući oko deteta, studio, pevanje. Da. I ja se sada pitam kako je on to znao. Da li je on možda Jelenu hipnotisao, pa je kroz hipnozu saznao da ona ima ljubavnika ili više njih, ili je možda on češljao njen telefon s vremena na vreme. Zaista vrlo onako diskutabilna priča. Jer kako je moguće da sin Zoran ne zna da supruga ima švalere, a svekar zna? To je prosto nemoguće. I Vladimir je o svojoj porodici govorio sve najbolje, zato što je bio narcis. A dobro znamo da oni o sebi i o svojoj porodici prave sliku savršenstva i žele da se svi dive toj idili. Moja supruga je nju volela, obožavala. Jeca jedno biće, kažem, opet se vraćam na nju. Ako Zorici nešto fali, ako je nije dobro, ona se potrese, njoj usta poplave. Ona je takva, široka duša, tuđe brige, probleme. Ako je neko bolestan, strašno je boli. I divno su se slagale u svemu. I to što je on kontrolisao posao i bračni život svoga sina, isto ukazuje da je on narcis. Jer narcisi imaju eksplicitnu kontrolu nad ljudima. Oni svoju decu vaspitavaju da uvek njima budu na usluzi i da odrastaju sa jednim osjećajem krivice. I oni od svojih sinova traže da oni rade ono što oni od njih zahtevaju. I ako slučajno nešto ne urade kako treba, oni ih kritikuju i kažnjavaju. Govore im, zar sam ja u tebe toliko uložio da bi mi ti ovako vratio? Znači, moraš dati sve od sebe da bi ispunio ono što ja očekujem od tebe. Jer ja nisam zaslužio da ti svojim nemarnim postupkom praviš takve kikseve i meni nanosiš bol. Ja od tebe očekujem da ti budeš najbolji. Jer sve što imam uložio sam u tebe. Takođe, narcisoidni roditelji očekuju od svoje dece da oni preuzmu eventualnu krivicu od svojih roditelja na sebe. Na primer, ako je roditelj narcis bio nesmotren i vozio je nepažljivo i prošao kroz crveno, oni očekuju da sin preuzme tu krivicu i da kaznu plati on. Da slučajno roditelj narcis ne bi dobio poene kaznene na svojoj dozvoli. Eto, to oni rade. Znači, njihova je krivica, ali drugi mora da ispašta, pa makar to bili i rođeni sinovi. Takođe, ako roditelji narcisi imaju dvoje dece, jedno je žrtveno jagnje, a ovo drugo je zlatni sin koji radi sve onako kako treba. I taj drugi sin nema nikakvih problema, dok je ovaj prvi određen za kurbana. Moje mišljenje je da je Vladimir narcis, a sada ćemo pročitati nešto šta je jedan numerolog rekao na osnovu Vladimirovog datuma rođenja. Datum rođenja Vladimira Marjanovića pokazuje da je osoba koja živi u svom svetu, ali da ima i kratak fitilj, zbog čega nije pametno zameriti mu se. Osobe rođene sa identičnim numerološkim kodom kao Vladimir čudne su i teško ih je menjati. Žive u svom svetu, u nekoj čauri, izgledaju čudno i kroz tamnu boju pokazuju da su jaki. Iako imaju tešku porodičnu karmu, nisu veliki vernici. Takvoj osobi koja ima kratak fitilj ne treba se puno zamerati, jer kao da ima neku moć da kad poželi drugome loše, tako i bude. Teško ih je menjati, smiriti, otvoriti im dušu, jer
Oni to dozvole samo onoliko koliko oni žele. I kada to sami hoće, u zavisnosti od toga da li im nešto treba. Za razliku od datuma rođenja Zorana Marjanovića, koja ukazuje da mu je 2018. prelomna, njegovom ocu Vladimiru je 2019. godina u kojoj ga očekuju izazovi. Sledeće 2 godine su teške, pogotovo za zdravlje svih ukućana. Posebno bih napomenuo da su Vladimiru 2019. mogući problemi sa zakonom i psihičkim stanjem, navodi numerolog. Njegov datum rođenja ukazuje da je osoba koja voli novac i zbog toga ne obraća mnogo pažnje na zdravlje, a pritom je poprilično žilav i spreman na sve. Život takve osobe je težak, ali to joj ne predstavlja problem jer je navikla od mladosti na takav tempo. Takva osoba nosi neku vrstu traume iz kuće gde je odrasla. Vrlo žilav, tvrdoglav i spreman na sve. Retko kad se žali i otvara dušu drugima. Ovakav kod rođenja uglavnom imaju osobe koje previše vole novac, pa im nije teško da ceo život nešto rade i da ne obraćaju pažnju na zdravlje, ispričao je numerolog. I ja sam isto ubeđen da je Vladimir Marjanović mnogo voleo novac. Šta je njega nateralo da proda svoju nekretninu, boga mi, za dobar novac i da uloži u karijeru svoje snaje? Jer naći ćete to i na ovako portalima društvenih mreža gde je Vladimir izjavio da nije tačno da Jelena nije imala para, jer jedna njena haljina za njen nastup košta po čitavih 5.000 eura, što je, boga mi, i za Ameriku veliki novac. Što je Jelena, ljudi mogu da prepoznaju njene oči na slici, što je to neobično čisto stvorenje. Znači, ona je dete u tim očima, jedno čisto dete. Ja, da budem iskren, u zemlji Srbiji, takvog svekra koji daje svojoj snaji 5.000 eura za haljinu, još nisam video. Ako vi jeste, napišite u svojim komentarima, kao na kraju krajeva i kompletno mišljenje o ovome što smo večeras izneli. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.